Neko je rekao da je život bez prijatelja prazan i da život bez prijatelja nije život. A što se nas tiče, prijateljstva mogu da traju za uvek i upravo tome je posvećena i ova emisija Pesmi i zajedništvu. Di blu, felice di stare lassù, e volavo felice più in alto del sole ed ancora più su, mentre il mondo pian piano spariva lontano laggiù, una musica dolce suonava soltanto per me. Che un sogno così non ritorno mai più. Mi dipiangevo le mani e la faccia di blu. Poi improvviso venivo dal vento rapito e incominciavo a volare nel cielo infinito. Volare, oh, oh, cantare, oh, oh, nel blu dipinto di blu, felice di stare lassù, e volavo felice più un altro del sole ed ancora più su. Mentre il mondo pian piano spariva lontano laggiù, una musica dolce suonava soltanto per me. Ona je prvakinja Beogradske opere, opere Narodnog pozorišta, za nje je bogata karijera. Ona je Sanja Kerkez. Šta to stalno izvlači iz sećanja zlatom obojen dan? Kada smo se prvi put poljubili ti i ja, slučajni svedoci naše ljubavi dok otkucava sat. Poruke na zidu pune nežnosti, ovaj stan. Kad mi istekne vreme i krenem lagano, još jedno savršen dan, dan ljubavi, kad mi istekne vreme.
ja hoću za sebe da dva, tri minuta da mislim na tebe pre odlaska u večiti mrak. Hoću zlatni dan, što stalno dolazi prespavanja zlatom obojen dan. Odbačena odeća kraj kreveta, ti i ja. Zraci sunca, znoj na tvojim leđima i u očima sjaj. Sveća što dogoreva nad srećima dužan kraj. Kad mi istekne vreme i krenem lagano, još jednom bih savršen dan da ljubavi. Kad mi istekne vreme, ja hoću za sebe da dva, tri minuta da mislim na tebe pre odlaska u večiti mrak. Hoću zlatni dan, Kerkez, dobrodošla. Hvala, dragi moji, što ste me pozvali. Ti si neko ko je odrastao u Tuzli, studirao u Sarajevu, završio muzičku akademiju u Beogradu i onda te preotela scena Narodnog pozorišta u Beogradu, gde si, evo, koliko već godina dugo, držiš prvački repertoar. Naša si draga koleginica i baš mi je drago što si izdvojila vreme i došla kod nas u studiju. Hvala me, ja toliko mi je drago. Da. Da. A ja kažem da. Ja sam vaša draga koleginica. Sanja, bila si stipendista nemačke vlade, isto tako je i za tobom niz nagrada, godišnjih nagrada Narodnog pozorišta. Koliki je to bio podsticaj za tebe u karijeri? Pa, ja sad ne znam šta da ti kažem, da li je to podsticaj ili je neka vrsta odgovornosti da napreduješ i da nikad ne stadneš u tome dok si na sceni. Ja mislim da je to za mene takva vrsta podstreka, da radim na sebi i da gradim što veći, što uspešnije svoj repertoar i da napredujem ulogama koje sam i do sada pevala i koje sada osvajam. Tako je, a reci mi, od nagrada, kad smo već pomenuli nagrade, ja bi izdvojila, 2021. godine dobila si nagradu Zlatni Beočug. To je izuzetno vredno priznanje za svakog umetnika. A kako je to uticalo na tebe? To je lepo, lepo je što je kulturno-prosvetna zajednica prepoznala i vrednovala moj rad i što sam dobila tu nagradu, ali mislim kao jedna u nizu zaista nagrade vam ništa ne znači ako vi ne znate da radite svoj posao kako treba. Tako je. Da. Sanja, gde si nastupala sve naravno na scenama u Srbiji? Pa, pevali, evo, posljednje što smo pre korone, zajedno smo ti i ja radili Don Giovanni u Miškolcu.
ti kao Leporelo, ja kao Donana, toga se stvarno sećam u najljepšim uspomenama ostalo to gostovanje. Pevala sam u Budipeštanskoj operi premijeru Nabuka, onda u Zagrebu sam pevala 2015. Travijatu. Sam kao Travijata sa maestrom Nikšom Barezom, niz gostovanja turneje po Evropi. Makedonska opera, izuzetnu karijeru si tamo napravila. Da. Odlazim kao Aida, zatvaranju majskih svečanosti. Divno. Pored glasa, šta to još jedan umetnik mora da posjeduje? Pa mora da posjeduje, mislim, kao svaki umetnik koji je na sceni, svaki... da postoji taj X faktor, da i kad stane i kad ćuti, da je nekako, da zrači nečim specijalnim. Bez toga teško može da se napravi neka upečatljivija karijera. Radom svakako može puno se postići i rad je najznačajniji faktor, recimo, ali da bi bili nešto baš prepoznatljivi i upečatljivi, da mislim da je taj X faktor koji gospod da, ja mislim. A kako treba. Sanja održava formu? Pa vežbam svaki dan, vežbam pevanje svaki dan, radim, imam probe, spremam nove uloge a fizičku formu treniram. Je li ima neki specijalan režim ishrane? Ima. Ja 15 godina sam već bez glutena, bez mleka i tako to mi prosto... Znači, Novak Đoković je od tebe to čuo. Da. Imaš pravo. A Sanja, reci mi, koji je to kompozitor kojeg najradije pevaš ili neku možda, neka uloga koju najradije pevaš? Travijata je uloga koja je obeležila moju karijeru. Od 2000. ja sam stala na scenu kao Travijata i do dan danas je tumačim i zaista je uloga koja vam donese puno benefita i pevačkih i ovako, mislim, što se tiče penjanja lestvice, što se tiče repertoara. Ali sad sam trenutno u Pučiniju. Sad spremam Madame Butterfly, trebalo bi 14. maja da debitujem sa tom ulogom u Narodnom pozorištu. I Pučini je trenutno nešto što obeležava posljednje moje nekako, evo, od korone do sad, stalno sam u Pučiniju. A vrlo sam se poželjela Verdija, moram priznati. Verdi je jedan izuzetan kompozitor. A evo, i zajedno smo pevale i ti i ja Normu, i imali smo priliku, ti si debitovala, ja sam bila Norma sad u januaru mesecu i decembru. Da, decembru i januaru i pevali smo zajedno i lepog Verdija Nabuka. I ja sam, eto, da kažem, na tim stepenicama u svojoj karijeri bila uz tebe kao Flora u Travijati. U Travijati, jesi. Da. Ljubica, ja prelažem da naša Travijata otpeva jednu pesmu. A ja ću joj pomoći. Izvolite. Izvoli. Hvala. Zbog tebe, majka, svatove mi
zašto si došla, kad oblaci tuguju. Danas kad ulice samuju, zašto si došla, ne želiš biti u proleće tužna. Ruke i riječi moje za utjehu trebaš, ti hoćeš da budeš uvijek sigurna u biće, na čijem će ramenu zahnut tvoje suze, u čim ćeš mislima nađi samo sebe i nade, moje nade u povratak tvoj. Ali ja te volim i kad kiša ne pada, kada su ulice lijepe, i onda te volim. Zato mi dođi i kad ti ne treba utjeha moja, molim te dođi onda. I mada si tako, tako čudna, zagoneta žena, ja hoću da ostvarim nadanja sva tvoja. I moje ću ljubavi odagnat tvoju tugu i suze. Zato dođi i kad kiša ne pada. Zagoneta žena, ja hoću da ostvarim nadanja sva tvoja. I moje ću ljubavi odagnat tvoju tugu i suze. Zato dođi i kad kiša ne pada. I kad kiša ne pada. Thank you.
Otvaramo naš prozor u svet i pozdravljamo večeras našeg prijatelja za uvek, Zvonimira Jovanovića, koji nam se javlja iz Švajcarske i on je predsjednik Saveza Srba u Švajcarskoj. Dobroveče i dobrodošao. Dobroveče. Dobroveče svima vama u studiju i hvala vam puno što ste pozvali vašu cenjenu emisiju. Zvonimire, predstavite nam vaše udruženje. Koje su te osnovne delatnosti? Čime se bavite sve? Pa naša krovna organizacija Srpski kulturni savez Švajcarske već postoji, ovaj godin slavimo 30 godina postojanja. Osnovna delatnost, odnosno cilj par velikih Srba u Švajcarskoj je bilo da se sva ta dijaspora koja je u Švajcarskoj bistvuje, ima mnogo klubova i udruženja, da se umreže i da se ujedine, da bi im cilj delovanja bio isti. Tako je nastao 18. januara 1992. godine Srpski kulturni savez i mislim ove tri decenije postojanje rada je opravdao to postojanje tog saveza. To zapravo govori da su vaše veze sa maticom i saradnjom, zapravo sa maticom, veoma stabilne i dobre. Pa da, imamo divnu saradnju, pre svega sa našom Srpskom pravoslavnom crkvom u Ciriku i u Švajcarskoj, a i sa našim diplomatsko-konzularnim predstavništima. Mi u Švajcarskoj možemo se pokloniti da smo jedna od najorganizovanijih dijaspora, zato što imamo preko 20 kulturno-umetničkih društva gde se naši mladi okupljaju i neguju tu našu tradiciju, našu veru i kulturu. Tako da s te strane možemo biti zadovoljni. Ujedno moramo da se pohvalimo da od trećine dopunske nastave koje pohađaju u čitavom rasejanju, jedna trećina je samo u Švajcarskoj, negde oko 2000 džaka imamo u dopunskoj nastavi. Tako da možemo da kažemo da smo našu omladinu usmerili u jednom pravom pravcu da budu integrisani u Švajcarsku, ali da ne budu asimilisani. A na koji način zapravo ih okupljate i koji su to glavni događaji u Švajcarskoj koje vi organizujete? Uskoro imamo jedan veliki svesrpski samit, 13. i 14. maja u Štathali u Djetinju, održat će se sajam privrede, gde okupljamo svake godine naše privrednike, organizacije i firme, gde se okupe oko 30-40 predstavnika iz Matice, toliko i Švajcarske, tako da će jedan eminentni skup četvrti po redu, to se održava u Ciriku, tako da se nadamo i da će to biti jedan vid saradnje između privrede Švajcarske i Srbije. Zvonimire, recimo da ja sad živim u Cirihu, a da želim da se učlanim u vaše udruženje, kako bi to mogao da uradim? Pa vi bi imali popust, ne bi trebali da platite što ne bi. Preko veze. Šalim se, mi smo krovna organizacija, ukupljamo oko 30 klubova, udruženja, organizacija, sportskih društava i svi oni egzistiraju od članarine. Ali nije to veliki neki, to je više formalno da bi se na nešto obavezili. Inače, donacije za sva dešavanja sami finansiramo, nekad neki projekat iz Matice, ali uglavnom to mi sami finansiramo. Švajcarska je jedna sređena, bogata zemlja, tako da možemo sebi da priuštimo da isfinansiramo sve te projekte. Divno. Hvala puno što si bio naš gost, naš prijatelj za uvek. Eto, bit će prilike možda da se družimo i na tom sajmu u maju, ako ne, eto, nekom prilikom i u Beogradu ili u Srbiji kada budeš dolazio. Hvala puno, Zvonimire. Hvala i vama još jednom, prijatno. Prijatno. A mi vas sada vodimo kroz Srbiju i predstavljamo vam mlade talente.
ja sam Anđelina Švarc, dolazim iz Zrenjanina, idem u srednju muzičku školu Josif Marinković i neka moja ljubav od malena je bila da pevam. Nastup koji mi je bio onako jedan, onako da, da ga izdvojem je bio taj u Rusiji kad sam bila na takmičenju. Meni su rekli, idi peva, ja sam rekla, dobro, okej, okay. Brzo sam smislila pesmu, Rastrija Stimo i Zeleni Bore sam pevala i ja sam tamo otišla i otpevala, šta znam, nisam ni imala tremu, ništa, baš to ono opušteno sve. I odjednom sam čula svoje ime i kao osvojen laureat. Ja sam zbunjena, sve onako gledam šta se dešava, kaže meni mama, pa to je tvoja nagrada, kao ti si je osvojila. Ja sva zbunjena, idem po to, stvarno nisam znala. Pa se mamu pitam, si sam bila na takmičenju? Kaže ona, pa izgleda da jesi. Anđelina, negde sam pročitala da je tvoja prva i jedina ljubav pevanje. Odakle ta sva ljubav prema muzici, pevanju? Pa ne znam, ja sam od malena uvek tako. Kad sam bila mala, onda sam krenula s tatom i sa bakom da pevam. I od tad, ne znam, eto, od tad i pevam, bukvalno. Svaki dan, ne znam. Od kako si progovorila? Da, bukvalno tako, da. I eto te u muzičkoj školi kod naše drage koleginice. Profesorke Svetlane Cece Birka, da. Ona lepo. Da. Baš je neobično da si uspela sa
ocem da se izboriš i da napustiš tradicionalno pevanje. Pa dobro, balansiram ja tu. Mislim, pevam ja i narodnu muziku, nije to, mislim, ali ono, ovaš prvo školovanje, da budem obrazovana muzički, pa da, onda lepo. Sve ostalo. Da, lepo. Tako, ja mislim da je to pravi izbor. Pa mislim da je to najpametnije. Pa da, premda si očito dokazala da, da si savladala etno pravac. Mi ti želimo svu sreću i uspeha u tvom budućem radu i karijeri i nadamo se da ćeš biti opet naš gost. I ja se nadam, hvala vam puno. Hvala ti. Prošle su mnoge ljubavi, prošli su mnogi životi, i ovo naše prolazi, a vaše dolazi. Sve što se zbilo nestaće, i ovo naše prestaće, a vaše vrijeme doći će. Ali proći će. I posle svega ostaće pisma koju će pivati svi. I niko nikad saznati neće da si u pismi ti. I samo ti, jedino ti. Ostaće pisma koju će pivati svi. I niko nikad saznati neće da si u pismi ti. I samo ti, jedino ti. Uzalud laži prevare, uzalud zamke zavere, ne vride suze kajanje, kad život jedan je. Nek tiho svira muzika, uz puno toplih treptaja, hoću da budem pijan sad, od tvojih dodira. I posle svega ostaće pisma koju će pivati svi. I niko nikad saznati neće da si u pismi ti. I samo ti, jedino ti. Ostaće pisma koju će pivati svi. I niko nikad saznati neće da si u pismi ti. I samo ti, jedino ti.
souvenirs et ponosi qu'on les oublie. C'est pas sur ma bouche, mais jamais sur mon cœur. Parole, parole, parole. Parole, parole, parole. Parole, parole, parole. Parole, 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 encore des parole que tu sais. Narodni ritam i narodna muzika su mu u krvi. On je mladi pevač iz Vranja. Proslavio se na poznatom muzičkom takmičenju Filip Jovanović. Sada rekom
suze teku protiču i sa njom i moji snovi hej otiču. Ko to sruši most na reci hej Ada, više neću njime treći hej nikada. Ko to sruši most na reci hej Ada, više neću njime treći hej nikada. Hej sudbino, ko mi jabuku moju zbra prošenu, ko livadu pogazini nekošenu, ko jabuku moju zbra prošenu, ko livadu pogazini košenu. Publika je imala prilike da te upozna u takmičenju Zvezde Granda. Tada si oborio mnoga ženska srca, imaš mnogo fanova i na društvenim mrežama i ovde u studiju. Tvoj život, rekla bih, promenio se tokom noći nakon tog takmičenja. Pa, tako je, tako je. U principu, to takmičenje meni donelo dosta, ajde sad da ne kažem popularnosti, ali svakako neki, jeste. Neki uvod u taj novi set kamera i... A lepo tako si da, se ovde snašao i pred našim kamerama. Tako, tako da sam kamerama. upoznao i dosta ljude sa kojima sam radio i sebe usavršavao i naravno napredovao u pevačkom smislu. A ko je bio tada tvoj mentor, podsjeti me? Sad u poslednjoj sezoni je bio moj mentor gospodin Dragan Stojković Bosanac. Bosanac. Sa kojim smo radili baš. Da. Da li su stvari geni, ti vranjanski geni najzaslužniji za tako lep glas? Ima i tog, da. Mislim, Vranje je jedan prelep mali gradić gde svi volimo tu, da negujemo tu našu tradicionalnu vranjsku muziku, taj melos. I ja se iskreno trudim da pored svega toga što izvodim i pevam, da li je pop, folk, ja ipak... Da pevaš vranjanske drilere. Da, tako je. Ja inače volim da negujem taj moj kraj, zato što volim svoj kraj. Da. I to mi je nekako... Filipe, a pevaš svuda po Srbiji, da li sem te, što kažeš ti, narodne tradicionalne muzike, si imao prilike da se oprobaš u još nekim žanrovima? Da, pevao sam i pop pesme i to... Sad, ne mogu da izdvojim da li sam narodnjak ili pop pevač, ali sam više onako prema narodnoj muzici. To mi je više onako u srcu. Da. I tu uživam i to najbolje osjećam, najbolji mogući način. Filip se bavi sportom i to uspešno. Tako u je. Slobodno vreme ili uspešno? U slobodno vreme, a sad malo manje, ali eto, bio sam rukometaš, igrao sam za reprezentaciju Vranje. Tako da sam, kad na sam malo više... Na kojoj poziciji igraš? Desno krilo. O, to je značajno. Kako se zove, desni bek, desno krilo, tako mi zovem. Jer sam ja levoruk, pa zbog toga su me na toj poziciji smestili, ali trudio sam se maksimalno da dajem sve od sebe u sportu i u muzici, ali dobro, mislim, muzika mi je više onako. Čuje se, ta leva glasnica ti pogotovo radi. Dobro. Tu sam bolje prepoznao sebe. A koji su ti neki dalji planovi? Pa eto, da radim na sebi da, evo, za svoj grad i za sve ljude širom Srbije osnimam vranjanske pesme, da preradim Stanišu Stošića. Jako mi je najveći pevački uzor. Mislim, to je i grad iz kog ja dolazim i potičem, to je moje tako je, neko rodno mesto. Tako da, eto, bilo bi lepo da preradim te stare vranjanske pesme lepo, lepo. Na najbolji mogući način. A sada, možemo nešto da otpevamo
Filip i ja. Pa ja čekam, vi ste toliko raspričali, a ja jedan čekam da čujem Filipa kako, naravno, a mene, i tebe. Njega. I tebe kako izvodite narodnu numeru. Izvoli, Filipe. Hvala. Po noć je ostao sam opet sam. Po noć je nikog nema koga zna. Srce mi noćas tugom tuguje, jer tvoje reči ne čuje. Ja nemam više, nemam više razloga da volim. Ja nemam nikog da mi kaže kako da prevolim. Dani idu, prolaze mi leta. Ej, sudbino, moja prokleta. Srce mi noćas tugom tuguje, jer tvoje reči ne čuje. Ja nemam više razloga da volim. Za moju slatku mladost, što mi tako u ništo otide i brgo ostani. Poj i vikaj gu, moli gu, neka mi se samo još jedan put vrne, da gu samo još jedan put osetim, pomiriše. Poj koštan, žal za mladost. Don't
kolka je. Poštovani prijatelji za uvek, vidimo se i naredne subote u istom terminu. Hvala vam na pažnji i dobro noć.